Reci Marina, šta se događa? Riko je jako zločin. Ne ostavlja patiti naše goste. I ne znam šta da radi. Riko, pa kako, pa gdje ti išeš? Na čega? Na učinu? Joj, ako hoće, čekaj, ako neće nam... Pa Riko, pa šta tako voliš te patike? Pa rećemo Nikoli da nam ostavi te patiće, a mi ćemo njema kupiti nove. Uziš? Riko... Bože, nikad nije spavao njemu tako. E, on kod je cijan. Dobar, ne možeš čekati, onda ne možeš. Što radiš u patike? Riko... On je opijet patike. Riko... Pa čekaj, Miko, jesi ti, toliko ti fino vonjaju? Voli Adidas. Da. Vjerojatno su Nike-ce ne bi. Reklama za Adidas. Reklama za Adidas. Evo me mogu na YouTube poslati reklamu. Stvari mogli bi Adidas to... E pa sad ću to na YouTube poslati. I mogli bi on mailati... Riko! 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 Šta je bilo? Te probudio? Ti nisi normalan. Vi, pogledaj tu facu. Pusti ga sad, pusti ga sad. Pavo. Pa kakav si ti mačka? Nemoj ti tjeraš. I gotovo. Riko, ciao. Riko. Pusti ga, neće se, ne mora.